Drago nam je što vas gledate i na Mozartovom kanalu. Ljudi, večeras ćemo kontrolište na večer. Realno. Svi. Mislim, možda ne oni baš kao jer gledaju pa neko nije stigao, znaš kako bi... Uglavnom, pratioci naši će kontrolisati naše veče. Tako je, tako da ako pratite Glory Days Instagram koji je ovde, možete kontrolisati našu noć, veče, jutro, kako nam kad dođe. Sve zavisi gde ćemo završiti. Čuo sam čak i da se ide u drugi grad, ali ne pričam ja ništa. Pa ćemo vidjeti šta ova noć nosi. Ajde, realno, koje je prvo pitanje? Da, odmah postavimo da vidiš šta naši pratioci. Ajmo odmah u drugi grad. Šta bi mogli, realno? Ne znam šta bi mogli. Šta biste vi volili? Pišite u komentarima, mislim, ono... Za sljedeći put, eto. Da, šta je bilo ono ultimativno da bude u fazonu kao ili ovo ili ovo? Evo ovako, smislili smo jedno, a to je da li Mocika da nosi ono novogodišnji džemper što smo kupovali u onom klipu kad se oblačili. E, sad ćemo ga i doneti da vidite u čemu. Naravno, uvek Moca, da. Ne, lagano udari ga, brate, aj zbog nas vidi da ga ne udaraš više, dobra. Ako ne može taj da obuče, onda je još bolje, što će biti malo. Daj ti, pa ne mogu ja to. A šta ako izabiru da ne nosiš taj? A neće izabiru. A realno zna se šta će. Aj, stavi ga ovde, pripremi ga pre nego što... Pripremit ću ga. Ti ne možda obuču kako je kije. Bomba. Ne, vidit ćeš kad ti prođe to kroz moju glavu. Da, vidimo, posle jedne sekunde od kad smo objavili story, imaš... 30 za da i 0 za ne. Sad ću ja da glasam, eto, čisto radi reda. Moguće 0, aj glasi za ne. Moguće 0 za ne. Ima. Ima više ima za ne. Dobro. Ali sve jedno nosiš, ubedljivo nosiš. Tebra, ne. Dobro, ajde. A šta? Malo... Dobro, okej. Posle provučemo neka šetnica po gradu u tome. E, mi nastavljamo dalje, vi ćete kontrolisati našu noć, a vi se i subscribeujte na kanal. Nadamo se da smo toliko zaslužili ljudi. Mozart kanal, subscribe, idemo na tih 100.000 što pre. Posle 100.000 klipove koje smo već snimili su brutalni, ali nećemo dok ne dođemo do 100.000, znači verujte mi šta je snimljeno, to je bolest. E, sveće ono da smo, kad smo pričali, ako dođemo do 50.000 pare, mnogo više, povećat će se budžet, e, povećao se i to ćete tek da vidite te klipove, tako da... Tek ćete vidite od 100.000, tako da krenimo dalje, ljudi, ajde da izađemo obuci to, da vidimo kako stoji. Dajte, ljudi, bre. Gledaj na što liči ovo. A, Mocika, a? Malo ti je veliki, ali ajde, to ćemo da zanemarimo, ima i nosić. Ako neko hoće da... Steže me sa svih strana. To je to, to je to. To je nova moda. To je nova moda. Ja sam moram ulicu ovako. Da, da. Ideš prvo kola. Tako da, ajde, nastavim. A neću sve da imate oko cijelo klipove da nosim. Moraš. Neću da nosim ovo tako cijelo. Ja neću nosim, neću. A, Mocika. Fashion nije što. Čuće, a? Vidi. Čušno je dobro. A dobro, nije toliko loše, brate, iskreno. Malo veće bilo. A pazio, pokazuju još nešto što mu ide uz džem. Sredičku facu? Ne. Auto. Podigni. Aha. Ljudi, no šta bi znao kako ga će Moca nosi. A nije pokazao. Ne znam ja nego je pokazao, on je sam pokazao. Ljudi, Moca pokazuje ga će, live. Uuu, kakav naslov. A ćemo B6-icom ili ćemo mojim? Tvojim. Ljudi, čovjek, mrzme voze. E, sad smo na drugu anketicu. Moca, hoćeš ti da je predstaviš ili... Može, ajde, reću ja. Znači, sljedeća anketa je da li da budimo Noleta ili ne. Pošto je Nole, kako ja znam, nije baš dugo spavao. Ne znam zašto, jako je umoran, malo pre mi se, to jest nije malo pre nekih 3-4 sata mi je rekao ja idem da spavam. I nismo htjeli da ga diramo, međutim, ha, klip nalaže, ha, kontent nalaže. Još kontrolišete našu noć. A onda na koji način da ga budimo? Šta radi ovaj, parkirao se, ne razumiješ. Na koji način? Pa ne znam, moramo da smislimo. Kamen u glavu. Tako da, Nole, oprosti. Ja znam da će biti... Mislim, ostaje da glasaju. Ali ostaje da glasaju, ali... Mi iskreno mislimo da neće se izglasati, naravno znamo da hoćete. Nadamo se za tvoje dobro da neće, ali mislim da imamo pogane protivnice. Od sledeće ankete neke, dve obe da su onako teški. Da moraš se odlučuješ. Može. Ajde, stavljam anketu. Znači, da li da probudimo Noleta, da ne, vidjet će svako screenshot, sad se stavlja pa da imamo šta će da se... Story on the beat, ajde. Ovako. Ovo je već. Čekaj, neće da fokusira. Evo ga, ali opet ne vidite. Vidite vi uglavnom screenshot. Da, znači ovo je sigurica. Moto, šta ti kažeš, a? Vidite da fura. Sada je 11 sati uveče, nigde nikog na ulici. Žive duše. Ne mogu ni da ga vide ovako. Dobro, nema ko, nemam pred kim da se blamiram uopšte. A ima nekih ljudi tu kao dolaze, ali to su bre sve. A zamislite pre godinu i po dana, 11 sati ulica,
Subota, ovde. Subota 11. Ovako. Krcat. Ovako krcat. Puno. Nigde nikoga. Ajde, mi idemo našim putem Noleta da probudimo. Pa mislim, vidjet ćete sad i sami kako će to da izgleda. Vratno, ne njemu stani. Lepo. Ajde, ovako. Ajde smislimo taktiku. Nole, stani moću. Ajde smislimo ovde taktiku. Okej, okay. Da li da ga budimo ono standardno, Nole, voda na glavu? Aha. Nećemo baš... Znači, ajde da stavimo. Da ga izdrmamo, ovdje snima se i kameru, ga mu uparimo. Ma nema gore, brate. Ili voda na glavu. Znači, tek se probudiš i on kao... Ček sad. Se lud, brate. Ovdje imamo još jedno glasanje. To. Kako da ga probudimo? Voda na glavu. Da. Voda na glavu? Glava na glavu. Čekaj, iskreno, ti kad spavaš u sobi nekoj... Glava na glavu. Preslonim glavu. Kad... Budi. Sad nešto kažem, otušim i nisu. Sad... Spava. Tu me domaćin, ali neće da se snima. Ajde, šta se ovo dvojice krijete? Ja stojim ispred njega za kameru. Evo, imali smo zadatak, anketa je bila. Jo, bravo, brate. Koliko ti imaš sreće što si spavaš kod Alfe, pa nisam hteo kao što mu uništio. Zavisi da bi imao onu fofu sasvu. Šta radiš, pa si? Šta radiš, kume i? Da si odmaraš? Ubr se. Daj ubr se čovjek, ajde. Si me vodom polio? Malo bre, ma nije pivo. Izvoli. Ja prdo. Sam spavao malo, Nole. Ljudi izabrani. Šta mi je si spavao, spavao si kupanje. Znaš koliko si dugo spavao, brat. Ti sam vam rekao ko... Ljudi, vidjeli ste sve. Međutim, mislili smo da ćemo probuditi Noleta pa da ide s nama da snima. Međutim, nećemo da ga diramo. Znam ja sam koliko je umoran. Pričao je sa mnom. Danas, tako da ostavit ćemo malu bebu, nek spava, nek se naspava. Nek sutra ustane oran. Bukvalno, kako smo ga probudili, tako i zaspao. Tako se i vratio. Neka ga, on je sad u snu, čutite, nemoj se derete. Pa mi ćemo sljedeću anketu kad izađemo je. Ljudi, odlučili smo da idemo na Adu, realno na Adu ne ideš noću, šta će na Adi noću. E, tako da idemo na Adu i da vidimo, vi ćete da odlučite da li da operemo ruke, to jest domučimo ruke, ili da operemo noge, domučimo noge. Ja bi iskreno glasao za noge jer ono, ti kapraš imaš čarape i moraš da uđeš u vodu. Ne moraš čarape. Tako da vidjet ćemo šta će ljudi glasati. Imamo policiju ovdje, čuva nas, dobro je, lepo, fino. E, čale staviš stvari, a? Može, odlično. A dobro, vidjet će oni, uglavnom. To vam je to. Idemo. E, ljudi, magično smo se pojavili na Adi, koja je dosta puna, iskreno. Da, ima dosta ljudi. Nemo te peškir stavi. Nema peškir da stavi. A nemam ni peškir. Koliko dugo nisi ušao u Adu? U Adu? Možda sam imao 13 godina posljednji put. Mislim da je čistija mnogo. Nije baš čista. Aj. Ali, samo da napomenem, šta da umočim. Da, da, znači. Hajde da vidimo. Ne, noge da umočim, ne da ulazim ajde, do... Dobre, no, noge će, ajde, umoči. Ljudi, inače, ajde, subscribe-ujte se za kanal kad se već mi zajebamo. Ja ulazim u vodu. Kad već imamo ovaj trenutak. Ajde, koji se dešava. Potopi lagani čukaj. Sine, ladno kamenje. Ali ladno, ali leden. Potopi lagani čukaj. Realno dok, a? Evo, pređeš ovu samo. A pređe samo ovu alge. Izvolite. Dobro, pa nije toliko strašno. E, lepo, a? Nije toliko strašno, mogu ti reći. Gospodin, oto! Sad je hladno.
Aaaa, ljudi, znate da ja ne volim. Hoćeš džemper moj da obriši? Daj, ajde, lebat. Evo ti uzmi, brate. Daj, lebat, čekaj, čekaj. Daj mu džemper. Evo ga samo uzmi, brate. Samo, eto, baci ga na poz. Evo. Oh, koliko je hladno, ljudi, vi niste svesni. O, oh, grčevi. Napolje, ljudi, možda jedno 8 stepeni. Ovo je u majici. Čali se kupa. E, ali samo da znate, moc posle oblači ovaj džemper. Ne, neće opuši, ma ljudi, pa ovo je za dobro mi drugara, brate, mogu da mokrih nogu. Izaš sam tu sustu. Par, šalim. Svaka čast, čale. Sine, a realno da je malo toplije, mogu bi još dublje. Mislim, nije nikakav problem. Uđe ceo. I usede mi u kola posle. Pazi, pazi. Skroz mokar u jakni, sve. Pazi, na prvu loptu je bilo okej, okay, a onda je krenula pa noć. Onda je krenula. Onda je krenuo džak lopti. U mamu. Na terašeta. Vraćamo se kroz peticu sad. Da, da. E da, ali story time, mi su krenuli. Da, story time, ajde. Mi su krenuli ka... Ne znam zašto nismo snimili. Ka plaži. I krenuli smo kroz baštu jednog restorana, jer smo bili u fazonu, nema ili preko Blata ili ovud, ili tuda. I krenuli smo kroz baštu kafića i kako smo zakoračili, tako iste sekunde krenuo alarm, da. Ali u bašti, to znate koliko jak? Da, da, i baš onaj alarm koji puca, a pored nas je policijska stanica. Zamislite to. Ništa ljudi, došli smo u toplo, lepo. I malo da ugrejem noge. Da, ovo će Aleto najviše prija, sad smo sade. Išmo malo tu nešto završili, ovo ono, pravo da vam kažem, mislim da je ovo kraj za večeras. Ako želite drugi deo ovoga, to jest da ponovimo sve ovo, samo eto, rekli smo vam da vi pišete u komentare šta biste voljeli da radimo. I da stvarno uđeš u adu. Ceo. Što ja? No još ljudi oko mene. A brate, ti si taj Adamen. Da, Adamen. Adamen. Ja jedini koji sam zimogrožljiv i to kao, ti brate ulaziš u hladnu vodu. Dobro, možda će jul biti, šta? Nemoj nas na ovu tužnu priču. Nije bitno. Daj bre, Mozarta bre, isključi. Mozart. Pa da, jeste ovo Mozart. Vidite kako je to povezano. Pa te da slušam sve. Subscribe na kanal, zato. E, da, ljudi, znači koliko sam ja posvećen Mozartu, držim telefon da mi tako zovem, tako se vi barem malo posvetite i udarite subscribe. Jesu, dobar klip. Voli vas vaš Mozart. Voli vas naš Mozart, a? Dobro, ajde, poklopi je, uvati je.